Pa što mirišeš? Vidim, imam miris neki lijep. Ovo sam tati kupila kobasice koje Australijanci ovdje vole da jedu. Ovo se zove Twiggies, tata. A ovo je kabana. I sad ćemo uzeti nož. To možeš tako da ideš kao užino, onako samo zagrizeš. Jel znaš? To se to ne radiš. Ne radi se to. Dobro, ti jede mama, jedi dio. Dobro, ja ti kažem da, da oni ovdje pa, jedu sa ovim. Jedu, to je živina. A? Kako je? Jel valja? A? Jel može proći, jel da? Nemoj mi ljackat na video. Kak se čini? To znači možeš tako, oni to tako i za užinu tako uzmu i jedu. Ili kad dođe neko pa naprave ono umjesto pršuta, znaš, pa stave to, da. Jel ti se sviđa? Čim nastavljaš da ideš sviđati se? Može? Nije loše. Okay. Mama, daj nam, ček da uzmem nož pa da ti sečemo tu kabanu da probaš. Sad, pa to sve miriše. Sad probaj to. Jel da je dobra? I ta nije loša isto. Ima malo slabne. Šta? Ima šećera u sebi slabne. A to je kao... Ima ona koja ima... Kako se to kaže? Ta je blaga, a ima i ona ljuta. Valja. Kako se čini ta? Ta se ne dopada. Moje lijepe su mogu. Lijepe su? Eto. Eto, sad mogu tako da ti kupim pa da jedeš i to. Sada se ugodno. Pa vidim da su lijepe. Ništa, tata je isproba, kaže. Traževina se svugdje u svijetu nije otrovnija. I te kažem. Pa dobro, dala sam i da probaš te kako se ovdje to jedu. Uglavnom, mi sad idemo da pravimo baklavu. Kupili smo kore. Ove tanke. I imamo samo ovu tepsiju. Ovu smo tepsiju kupili kod nas u onome magazinu. Srbijansk. Metalac, Gornji Milan. Metalac? Zašto? Pa ne piše. Jel? Pa ne znam, onda smo uzeli. Ja. Ove kore koristimo. I napravili smo, u stvari ovo je mama napravila. Mama, kaže kako si, šta si stavila ovdje? Četiri jaja. Šolja jogurta, šolja od 2 decilitra, šolja ulja i prašak za pecivo. 4 jaja, šolja jogurta, šolja ulja i prašak za pecivo i orahesko. Ima 700 grama, 750. Pa ćemo to sve potrošiti? A ovo će otići tu. Što više orasa. I sad ćemo to da pravimo. Pravili smo za Božić, ali nismo imali kore kao ove, pa smo sad kupili prave kore. Tako da ja sad ovo pravim, mama i tata me uče da napravim baklavu. Dragan obožava baklavu i onda da naučim da mu napravi. Boga mi, Tajo, jede. Jedeš li, Tajo? Može proći. Nam je u kore. Krećem. Koji mi je prvi korak? Reće, te kore. Prvo kore. Hoćeš onako? Da, ja, prošli put ono što je Dragan kupio bilo okruglo pa bilo lako. Kako ću sada? Stavim ovdje jednu pa jednu ovdje pa ovdje pa da presavim. Pa da, kako je tebi lakše. Ili ovako. I si gurnula do kraja? Jesam. Bolje do kraja. Jesam, gurnula sam. Da mogu ovako da savijem? Moš samo malo i premazati sa ovim. Premaži malo s filom. I sad, iako sam to savila, šta ne razumem? Pa da, ispod malo i od osko. Aha. Čekaj, razumijem.
E tako, i sad prisadim. I sad pa za ovo nas treba onda... I sad sam malo. Tepsija drugog oblika, ne pa... ovo pravog, ona, jel da? Pošto imamo ove kore. Jer prošli put... Ovdje smo možda ono... Ono dovolja svoje. Ne znam kako se stekne. Aha, i od ozgoda stavim. I ovu možda ovako, i tako da slažem. Tako, da. Super. Manje, da. E, znaš šta, daj mi onu veliku, pa ću ja s velikom da sipam, a s ovom ću da radim. Jako malo mi je ovo stavio. I sad sam malo dozgo. Ne, mnogo, e tako, ajde ređe. Jel trebam da razmažem ili ne? Ma, ne moraš razmazivati. Ne mogu. I šta sad ređem? Opet kolu, pa ćemo onda orasi sad na... A ne treba puno... To znači radnoš po cijeloj širini, bo je lepo to... Tanko, što taj je bolje. Ne znači, ne znači, ne znači, ne znači, ne znači, ne znači, ne znači. Šta kaže? Koliko dotakne fila, ti nemoj sadjeti kore više. Pa tako, što je pa dobro. Zato mora pa, da ne preteruje sa filom. Da ne preterujem, što? Bolja mi je ova kaška. Eto. Znači mogu samo ovako, ne mogu? A, da. Moraš pritiskati. Šta kaže majstor? Tako? Kore su tanke. A jako su tanke? Uvijem četkom, četkom. A može četkom, da. Lepše je okrčiš. Tako, popoviš ga želiš, ja bi se češao. Budu bude su jednako, da bi su ovo testo. Kako te jede i priča? Budu bude da kažem. Dobro. Dodaj mi četku. Ne vidiš, samo se vidi ovo dva. Možeš pokazat kako si se ošišao. Danas je tata išao da se šiša, nije zadovoljan. Kako ga je ošišala. Kaže da je on znao to od njoj da kaže da joj objasni. Sljedeći put idemo kod druge. Znaš koliko meni trebalo da pronađem frizerku ovdje? 5 godina. Četko, to je prije sve suvo. Da ne bude uvijek važno. Dobro, mama će mi doneti. Neće da teče. Neće da teče. Po... Mogu se to. Pa kako onda misliš da razmažem? Četko. Pogledaj koliko ima. Dobro, sada stavljam oras. Sad oras pusti. Svuk. A, svuk, da. Ništa je oras. Ne, mama. Joj, meni mama lakše ovo s rukom. Majke, mi izvijem. There's a time for us, I know we could have it all. If you stay for a while, I will show you I can make the call. I know we could have it all. I can make the call.
baš jednako, ali dobro. Uuuu. Kako to izgleda? Super. Čuj kako izgleda. I kada se ispeče, onda preliće se sa ovim. Ovdje ima baklava sa ohlađenim. Aha, vruća baklava se preliva s ovim ohlađanjem. Ovo je vruće. Nije. Sa sirupom. Treba da se ohladi sirup. Ima 4 šolje šećera i 4 šolje vode. I mama je stavila malo i limuna. Jedan limun. I onda se prelije s tim. I kasnije ću da vam usnimim kad se ispeče večeras. Eto. Evo da vam snimim kako izgleda baklava. Nisam uspjela da snimim kada se ispekla, zato što sam bila na gimnastici. Dragan i tata su je pojeli, ali evo, ovako izgleda i kažu da je ukusna. Ja još nisam probala. I eto, naučila sam da pravim baklavu i baš mi je drago, pošto Dragan baš voli baklavu, a nisam pre nikada pravila. Eto, to bi bilo to za ovaj video. Do sljedećeg videa, šaljemo vam veliki pozdrav. Ćao!